počnemo. Šta me gledaš? Vozi samo, vozi. Kažu da je taj slučaj rešen. Po meni nije. Ko je grbavi? Nemamo igra, bre, mali. Ovde lete glave. Pokušavam radikalne teorije. Jeste garavi sunce tijeme. Jadran. On nekoga traži. Kaže. Ovo je. Beži mi s oči u Prištini! Sve ja znam, ali... Sve.